Privredna komora Srbije uz podršku DHL-a organizuje edukativne radionice da posao klikne, gde želi da odgovori na pitanja kako da započnete online poslovanje, ko su logistički partneri u lancu i kako da se pozicionirate na tržištu. Ovo je drugi ciklus ove edukativne radionice. Do sada smo, krajem prošle godine smo bili u Valjevu, Užicu, Kraljevu i Somboru. Sad planiramo da posetimo Sremsku Mitrovicu, Inđiju i Staru Pazovu. Očekuje sledeći ciklus će biti u drugoj polovini godine, znači na jesen i početkom zime. Da bi počeli sad e-commerce biznis u Srbiji, potrebne su sledeće stvari, znači da znamo kako da nazovemo svoj biznis, da nađemo neki adekvatan naziv koji će biti jasan, jedinstven i lako upamtljiv. Da bi to mogli da uradimo, možemo, ako nemamo ideju, da pogledamo ili postoji na internetu milion sajtova pomoću kojeg ćemo doći do ideje i ta usluga je potpuno besplatna. Zatim moramo da zakupimo domen sajta. Domen sajta je adresa sajta, postoje internacionalni, to su .com, .net, .biz i naši domaći domeni .co.rs i .rs. Zatim moramo da uradimo web sajt, znači internet prodavnicu na webu. Ta web sajt mora da bude dobro dizajniran, lak za korišćenje, da ima laku navigaciju i jasno brendiran. I sada to predstavlja najveću stavku u formiranju internet prodavnice, mada su ta materijalna sredstva koje ćemo odvojiti za to mnogo manje nego kad bi napravili neku tradicionalnu prodavnicu, pri čemu internet prodavnica je zastupljena u celom svetu 24 sata, 7 dana u nedelji, dok ova obična tradicionalna prodavnica, ona je zastupljena teritorijalno ograničena, znači u delu grada, ulice nekog okruga. Osim toga, na internetu postoji mnogo besplatnih tih sajtova, znači tih internet prodavnica koje možemo vrlo lako prilagoditi svako ko želi da se bavi time. Da bi se bavili e-trgovinom moramo biti registrovani kao preduzetnik ili kao privredno društvo. Sada to nije toliko komplikovana procedura i mnoge stvari može bilo ko da napravi online ili da ode do sajta Agencije za privredne registre. Ako želimo da prodajemo neku specifičnu robu koja zahteva neke određene sertifikate i licence, onda možemo da se obratimo nadležnim institucijama koje izdaju te sertifikate i licence. I osim poslovnog računa koji ćemo dobiti kada registrujemo preduzeće, potreban je i internet račun preko koga će se vršiti te transakcije putem interneta. Moramo voditi još računa o službi za isporuku, znači kako da dođe do kupca našeg ta roba, da imamo online podršku korisnicima svakodnevno 24/7 i da postoji ažuran inventar, znači ne sme se na internetu naći neka roba koja nema u magazinu i da imamo kvalitetan host.